Dobro, bilo je teško pronaći biser nedelje u ovoj nedelji koja je bila ovako intenzivna i iz novinarskog ugla potpuno pogrešna. Tako da sam probao da izaberem nešto što bi otprilike skupilo u jedan biser tu neku atmosferu koju su srpski novinari pravili, da li sami, da li po nekom naređenju. Tako da pogledamo prvo šta je B92 javljao, kakav je bio naslov. Dan D za Vučića, ulazi u igru s klupe na 3-0 za protivnika, a od njega se traži pobjeda. I onda imamo dalje izjavu koja objašnjava šta se desilo. Tu je u 80. minutu Vučić ušao u igru, gde je sa rezultatom 3-0 zamenio Ponoša Jeremića i izvukao situaciju, rekao je Vukilić, praveći analogiju s fudbalskom utakmicom. Oni su lomili noge, a Vučić je od 80. do 90. minuta dao dva gola. E sad, kako je on na 3-0 ušao, dao dva gola i izvukao situaciju? Jesam u pravu? Bilo 3-0, on je dao dva gola, to je onda 3-2 za njih. Misliš, u gostima nema, to je ukinuto, brate, još pre dve sezone. Tako da, okej, bilo je 3-0 za njih, okej, on je ušao u igru, okej, on je dao sve od sebe. Ali ako ćete već da pravite ovo, on je morao da da minimum 3 gola da izvuče jedan bod, a 4 da bi izvukao situaciju i da bi pobedio. Tako da, mene malo sramota kako su se novinari ponašali ovih dana. Ne zato ja nisam novinar, nego me sramota što živim u zemlji u kojoj novinari rade tako kako rade. U svakom slučaju, iznenadićete se, ali ja bilo kome ko u ime Srbije pregovara o našim nacionalnim interesima, želim sreću. A ako izgubi tu utakmicu, nije lepo da lažemo da je pobedio. Tako da ja predlažem da obrišemo i da vidimo šta ćemo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.